Dobar dan svima, ovo je još jedan iskreni intervju za Nišku inicijativu i danas pričamo sa ovim mladim gospodinom. Izvoli, predstavi se i kreni. Ćao, ćao, ja sam Aleksandar Božinović, imam 31 godinu i zvanično sam uspešno izlečen od korone. To je krenulo dosta odavno, već ima 2 meseca da ova borba sa koronom traje, da je prvi simptom koji je primećen bio pre otprilike 2 meseca. Kada sam se vratio iz Češke, službeno sam morao da putujem tamo, vratio sam se, počela je blaga temperatura, iz dana u dan je rasla do 30, otprilike 39 stepeni, nikako nije mogla da padne, i ako padne, padne na sat vremena i opet se vrati na staro. Moji vapaji doktorima su bili bezuspešni, zato što sam vraćan sam svaki put nazad sa rečima da nije ipak to korona, da su u stvari to neki simptomi neke druge obične bolesti, običnog gripa, i situacija je postala ozbiljna tek posle 2 nedelje. Iz koje institucije su te vraćali, izvini? Vraćali su me iz doma zdravlja, vraćali su me epidemiolozi kod kojih nikad nisam ni otišao, nego sam samo preko telefona mogao da im se javim, jer do epidemiologa nisam mogao ni da stignem, jer nisam mogao da dobijem uput od svog lekara. Međutim, već posle 2 nedelje intenzivne temperature javio se suv kašalj, inače nisam pušač. Suv kašalj do te mere da se u nekom trenutku očigledno jednjak iscepao ili tako nešto, počeo sam da kašljem krv. I kada su to čuli, onda su se malo zapitali, doktori, šta ćemo sada radimo? I onda kao, ajde ipak da te neko pogleda. Pogledali su me doktor iz doma zdravlja, momentalno sam upućen na infektivnu kliniku, sa infektivne na pulmologiju, gde sam hospitalizovan. I to je bilo posle 3. nedelje mog konstantnog zvanja doktora, da bi se na kraju otkrilo uopšte šta je sa mnom. Čim su me videli, slikali su mi pluća, utvrdili da imam obostranu upalu pluća. Znači oba plućna krila su bila upaljena, temperatura u tom trenutku još uvek nije padala. Hospitalizovao sam tog momenta i moje bolničko lečenje od tog trenutka krenulo i trajalo naredne dve i po nedelje ili 2 nedelje, nisam tačno siguran. Ono što je činjenica da smo strpani u jednu istu sobu bez ikakve klasifikacije koja ima blaži, ko teži oblik bolesti, uopšte koje bolesti, zato što niko od nas po prijemu nije ni testiran. Gde je to prvo mesto bilo gde su stavili sobu s drugim? Prvo mesto hospitalizacije bila je klinika pulmologije, drugi sprat, gde smo smešteni, sedi tu, ćuti, ne pite ništa i nadaj se najbolje. Onda sutradan dolazi ekipa potpuno pravilno zabarikadiranih ljudi od kojih ne znaš ko je doktor, ko je sestra, ko je tehničar, svi izgledaju potpuno isto. Nigde niko ne nosi ceduljicu sa imenom i prezimenom, ne znaš ko ti se obraća, ne znaš šta će da ti kažu. Kad pitaš jednu osobu nešto, ona te uputi na drugu osobu koju lice nisi video jer ima zaštitnu masku i vizir. I onda u nekom trenutku ne stane strpljenje i njima, jer ih svako pita, svi imaju pravo i žele da znaju šta je sa njima, a niko taj odgovor ne dobija. Na kraju krajeva, isfrustriran činjenicom da ležim na plućnoj klinici već nekoliko dana, da uopšte ne znam zbog čega sam primljen, da ne znam od čega se lečim, ne znam ko me leči, ne znam kad ću biti pušten, ne znam čime se lečim. Ja sam objavio status na Facebooku koji je kao lavina krenuo, nekih 500-600 objava, odnosno podela imao za valjda jedan dan, ako se ne varam. Jeste dali nešto da piješ na pulmologiji? Da. Došao bih do tog trenutka malo kasnije. Hteo sam da kažem da u trenutku moje objave došla je načelnica klinike, nisam siguran imena i prezimena, i tada sam obavešten da zbog takvih objava mogu da budem izbačen, da je normalna situacija, da bih sigurno već bio izbačen iz bolnice, ali pošto nije normalna situacija, moram da budem tu gde jesam, i da je sramota što širim paniku za vreme vanrednog stanja, a u suštini u toj objavi koju sam napisao i dan danas imam, ni jedno slovo ni zarez nije bio neistinit. Znači, sve što je tu navedeno bilo je tačno. Tu se radilo o tome da su ljudi koji su bili hospitalizovani sa mnom, mnogi od kojih su bili i nepokretni ili delimično nepokretni, dolazili u situaciju da se zbog lekova koje smo kasnije dobili, nažalost, unerede, jer ne mogu da ustanu iz kreveta i da ih niko po ceo dan ili dva ne obiđe da bi ih presvukao i okrenuo. S druge strane, takođe je bilo starijih osoba koje dođe neko, stavim sendvič ispred njih,
obiđi ih za 3 sata osoba od iznemoglosti, jer kašlješ do te mere da iscrpiš sam sebe. Ja sa 31 godinom sam došao u situaciju da se umorim od kašljenja posle pola sata koje neće da prestane, a kamoli ti stari ljudi koji su bili sa mnom u sobi i nema ko da ih nahrani, jer taj čovek posle 2 sata ne pipne svoj sendvič, ako bi se ono moglo nazvati sendvičom. Jeste se žalili, jeste zvali neko? Zvali smo u suštini opravdanje. Je bilo dovoljno lekara, se stare, izviniš, ne, ne, to je bilo i glavno opravdanje. Čast izuzecima, tamo je bilo i stvarno sjajnih ljudi. Nažalost, ne znam ni ime, ni prezime, ni jednog od njih, da bih mogao da nekog ponosob pohvalim ili da se na nekog ponosob požalim. Radi se o tome da je bilo ljudi koji imalo razumevanje, ali niko nije imao vremena da sedi sa pacijentom i da ga nahrani ili da ga presvuče, i to je zaista u nekom trenutku bilo jezivo. Nije bilo higijeničara. Radi se o tome da smo mi terapiju dobili od prvog dana od kad smo stigli, ali niko nije rekao šta je ta terapija. Tek kasnije se preko medija ispostavilo da je to u pitanju onaj klorokin ili kako se već zove. Znači čekaj, hoće mi kaže da je neko došao i rekao ti pi ove tablete, koliko god, koliko tablete je bilo različno? Evo ti ove tablete, pi, gutaj i ne pitaj ništa. Tako je, da, si pitao slučajno? Bukvalno sam pitao, u trenutku kad smo pitali, dolaziš do odgovora, šta ti znači ta informacija, kao da ćeš ti da znaš šta ti piješ. Znači će kaže da si ti bio pacijent koji nije bio informisan o terapiji od svoje bolesti. Apsolutno, okay. Radilo se o tome da kad je došla načelnica klinike da me pita zašto sam napravio skandal preko Facebooka, šta je, zbog čega sam napisao to što napisao, sam rekao, evo možete da pitate slobodno bilo koga iz ove sobe, da li znaju koje lekove pio, da li znaju od čega se leče, da li je neko od njih testiran. I u to, do tog trenutka, koliko je prošlo od prijema do tog trenutka kad te ona pitala, kad si stavio, izbacio te poste? Prijema je prošlo jedan dan ili dva od kad sam ja objavio taj status. Dobro. Odmah nakon objave statusa, te večeri sam obavešten da pod jedan sam dobio molbu, čak su obavestili moje roditelje i sestru koja je isto doktor, da to treba da se povuče, da to nije u redu, da ipak ja blatim tu struku. Ja uopšte ne želim da ni podaštavam ni jednog doktora koji je svoju diplomu stekao, ja se žalim na sistem zdravstva koji je zakazao Dibidus u tom u slučaju ove pandemije. Radi se o tome da terapiju koju smo dobili, nismo dobili ni opravdanje zašto smo je dobili, niti smo dobili napismeno šta pijemo, čime nas leče. Tek znači još uvijek nisi testiran, pio si lekove i nisi testiran? Da, u tom trenutku nisam testiran. Do testiranja je došlo tek 8 dana nakon moje hospitalizacije i rezultat sam dobio 2 dana nakon testiranja. Ispostavilo se da je prvi rezultat prvog testiranja bio negativan i pošto sam pao jednom na testu, to je bilo dovoljno da me izbace iz bolnice. U tom trenutku su me poslali kući, otpusna lista napisana u 12.30 uveče. Znači, samo malo, jesi ti video taj test, da li test ste samo rekli? Ne, samo mi je rečeno negativan, si pak usideš kući. Znači, nakon nisu jednog ti, testa. Znači, nakon prvog testa nisu ti ni dali test, testirali su te, ne. I rekli su ti samo. Samo su mi rekli, bilo je u toj, da kažem, turi pacijenata koji su bili testirani smo mi koji smo imali uzastopno 5-6 dana najbolju krvnu sliku i najbolji nalaz po pitanju krvi, po pitanju saturacije i tako dalje. Nas nekoliko je testirano, 2 dana nakon toga je stigao rezultat i rečeno nam je pakuj se, ideš kući večeras. Od tog momenta, ono što je činjenica, samo na spratu na kom sam ja bio, su dnevno umirali po minimum 3-4 čoveka. Tog dana kad je rezultat stigao, umrlo je 7 ljudi. I zbog toga što su doktori, odnosno ljudi koji su pisali otpusne liste, bili prezauzeti kucanjem umrlice ili čega god, niko nije mogao da nam napiše otpusnu listu. Mi smo 2 dana čekali da neko dođe i napiše nam otpust da bi izašli na... I to je, ponavljam, samo sa jednim testiranjem. Ja sam drugi put testiran tek pre 3 dana i javljeno mi je u roku od jednog dana da sam negativan. To je drugi test gde sam bio negativan i zvanično najčudnija statistika ikad na svetu je da sam izlečen od korone, a nikad neću saznati da li sam nikad imao. Dobro, kaži mi koliko ukupno danas si ti ležao u bolnici, i na pulmologiji i koliko? U bolnici ukupno 13 dana, od toga na pulmologiji 2, ostatak u zgradi stare hirurgije. Gde smo mi bili preseljeni zbog toga što je u prvoj zgradi nestalo mesta. Dobro. Znači, pored zgrade stare hirurgije i pulmologije je opremljen i deo kliničkog centra isto za primanje pacijenata. I u Niš gravitiraju ljudi iz cele južne Srbije. To znamo.
što se toga tiče, nakon toga naređeno mi je da budem 14 dana u kućnoj izolaciji, ja sam se izolovao, bio sam 14 dana u selu, bez prisustva jedne starije osobe, tu sam proveo ostatak svoje izolacije bez ikakvih daljih simptoma. Vratio sam se na posao, danas mi je bio prvi radni dan i to je ukratko sve o procesu lečenja i izolacije zbog sumnje na COVID-19. Dobro, znači ti dalje si mišljen da jesi imao COVID, iako si imao negativan test u toku lečenja i negativan test naravno posle preotpuštenja. Ja sam imao 90% simptoma koje prate pacijente obolele od korone. Znači, od visoke temperature koja je trajala nedeljama, upale pluća, gubitka čula, njuha i ukusa, gubitka apetita, dezorijentisanosti, kašlja koji te dovede do ludila i na kraju krajeva činjenica da je taj kašalj toliko bio iritantan da sam počeo da imam krvavi ispljivak. Da, to su. I to su svi simptomi koji uglavnom imaju svi ostali pacijenti. Tako da ne znam šta sam od ostalih simptoma propustio, ali moj bi onako neskroman i neprofesionalan zaključak bio da je ta korona prošla kroz mene i da sam je uspešno preležao. Je li imaš nešto da dodaš, neko tvoje mišljenje, razmišljenje, viđenje, emotivni neki aspekt svega toga što se desilo, s obzirom si probao, kaži ga, dve nedelje otprilike u kliničkom centru. Imaš neku pohvalu, nešto, kad smo pričali prvi put, rekao si mi da su neke stvari popravljale, kako si se obraćao nadležnim lekarima ili ko je već bio tamo prisutan. U suštini, ono što je činjenica je da je stanje po mom prijemu u svim bolnicama pod jedan bilo katastrofalno, zaista. Zaista toliko loše da ono ne bih poželao ni nekom neprijatelju. Ali baš šta konkretno katastrofalno? Šta? Higijena, neorganizacija, doručak kasni, ručak propuste, zaborave da donesu, ili ako donesu u 7 uveče, onda ti to bude večera. I ako se sad priča da je to sve dovedeno u red, ja sad ne znam kako je stanje u bolnicama i ne mogu da sudim. Ono što je činjenica, što mogu da kažem, da je to utisak na mene ostavilo da smo vrlo nespremni kao država dočekali ovu pandemiju o kojoj se pričalo, i činjenica da smo se samo nedelju dana pre toga podsmevali najsmešnijem virusu u istoriji čovečanstva i slali ljude na shopping turu u Milano, a onda sad imamo najveći broj smrtnih slučajeva na Balkanu i zaraženih, to je poražavajuće za jednu državu, a samim tim i za zdravstvo koje je u toj državi treba da znači nešto na što čovjek može da se osloni. Samo mi kaži za medikamente koje si dobio. Dobio si, koliko si mi rekao, dva različita leka koje su bila u tom trenutku, nazovimo to eksperimentalnim. Taj hlorokin koji je antimalarik, znači pije se protiv malarije, a drugi je Aluvija. Lek koji, koliko sam obavešten i pročitao sam na internetu, se daje ljudima obolelim od side. To je lek koji obustavlja najteže oblike viroze. Dobro. Znači, on ne može da ubije virus, ali ga... Čekaj, znači, praktično, izoluje. Ti si dobio papir neki da vidiš tačno šta biš? Ne. Čak smo lekove dobijali izbačene iz kutije, izbačene iz one futrolice, gde ne piše ni šta je, ne možeš da nazreš. Tako da nismo znali uopšte u početku ni od čega se lečimo. I tek kada je došla načelnica pulmologije, kad je saopšteno to što sam rekao i vama sada, on eto, kako je moguće da ne znate šta vam daju, daju vam eto, daju vam to i to, jel ti sad lakše šta znaš šta piješ? Si imao neke nuspojave od lekova, jesi? Jesu. A drugi ljudi? Činjenica je da to je još jedna od stvari koja je onako vrlo malo degutantna, ali i jeziva. Na spratu gde sam ja bio, bilo 70 pacijenata i usled te terapije koja je vrlo jaka, u istom danu maltene 80 ili 70 ljudi, koliko već, dobilo jaku dijareju na jedan WC. Malo je teža matematika da se to izračuna koliko vremena ima da se pobrine o sebi, a to je vrlo jedan problematičan izazov, da kažem. Tako da, u nedostatku higijeničara, u nedostatku osoblja drugog koje to moglo da radi, evo, mislim, istina je, to može da se proveri tamo, mene su ostali pacijenti, hvalili su, stari od mene, ja sam taj WC lično rivo, ja kao pacijent te ustanove gde sam se lečio. Tako da... Znači, pričamo o zgradi stare hirurgije u kliničkom centru, koji je sad iseljena, gde je korona, tako je, da kažem, bolnica formirana. S obzirom na
nedostatak ljudi, kažem, koji prvenstveno, to je glavni problem bio, smo imali na kraju ove doktore koji su dolazili iz Soko banje, sestre koji su dolazili iz Sijarinske banje i tako dalje, ko zna kojih banja, koje uopšte nisu uopšte nikad bile pripremljene na ovako nešto, malo te nese stara koje nikom ne vade krv po struci, nego su maserki ili tako nešto, terapeuti, da se bave ovakvim nekim poslom, to je, neću da kažem nečuveno, ali hvatanje za slamu. I činjenica da se, ono što sam ja lično video u toj bolnici gde sam bio hospitalizovan, kosi dijametralno sa stanjem i činjenicom koju država predstavlja da je činjenica. Znači, broj umrlih na jednom spratu je tokom jednog dana bio više od 3-4 osobe, što se predstavlja da je na nivou cele Srbije. Šta je patologija tih pacijenata, ja ne mogu to da uđem. Ja znam da kad sam prolazio od sobe do WC-a, se dešavalo da vidim, nažalost, osobu spakovanu u beli džak s najproblematičnijim sobama gde su bili respiratori. Tako da, stanje nije naivno ni malo, opasno je naročito za starije ljude. I ono što je činjenica je da ne smatram da je kraj ove bolesti ili pandemije blizu. Teško da ćemo se tek tako izvući iz ovoga ako se ne poštuju pravila samoizolacije i preporuka koju daju ipak stručnjaci, a ne vlada ove države. Ništa, Aleksandre, hvala ti puno. Ali imaš još nešto da dodaš slučajno ako nisi ispustio? Pretpostavljam da si sve rekao koliko sam video. Ništa, dao bih savjet samo ovo leto. Nije jedno od... Stane mi ono, ja? Samo jače priče da se ne čuje. Ova neka buka ide. U suštini, jedino savjet za sve ostale. Sedite kući dokle god možete, znam da je lepo vreme, ali bit će još leta i proleća. Tako da nije vredno mogućnosti da zarazite nekog oko vas, pogotovo stariju osobu s kojom možete da živite ili tako dalje. Ali jednostavno nije vredno toga. Budite disciplinovani dok ne preživimo svi zajedno ovo. Aleksandar, hvala ti za ovaj razgovor. Hvala vam, ćao.